Ne koliko mi vremena više imamo sad za ovo? 3 sata. A? Da sad novu godinu kao vratimo u ono staro, a? Pa samo si jedan segment, ali ne možeš da vratiš sve danas. Treba ću opet na novu godinu. Da, to je baš zanimljivo. Ok, Jelka, ovo... Pa ne znam, mislim, morat ćemo napravimo pauzu nekih 2 sata, sigurno. Jedna, mislim, možda i pauzu, da pitamo Tamaru da li možemo da... I 3, ili da sve to prebacimo za... Dunjaška! Za dnevnu sobu. Zdravo, Veso! A znači, ovo je... Dunjice! Pa čao! Ja znam zašto je tu, ona je bila kad su bile materice, znam tačno. Znam zašto je tu! Dunja, dođi vamo, reći zašto si ovde. Ja sam ovde zbog taterica, kako se? Taterica. Očevi. Zbog taterica, zbog paterica, ali slatko opet. I došla sam da vežem Vesu i neću ga pustiti. Vezala sam mrtvi čvor, neću ga pustiti dok mi ne da nešto... Da mi se svidi. Nešto ti se svidi. Inače, to je u nedelju, da znate, ali pošto se mi nećemo emitovati u nedelju, onda, kao i prošli put kad su bile materice, Dunjica je došla ranije da vas podsjeti na ovaj običaj. Dakle, deco, u nedelju vežite svoje tate i ne puštajte ih dok vam ne daju neki poklon. Da. Evo, izvoli, ja sam ti spremio jedan zdrav poklon, onako da se zdravo hraniš i da mi živiš još 100 godina. Strašno. Strašno. Ti ćeš ostati vezan meni još godinu dana. Rekla da osjećaš vezan. Šalim se, evo, ovo sam ti napravio. Izvoli, dete moje. Mazno je od mene, ali nema veze. Nije bitan način, samo je bitna svrha. Ali mogu je da se odvežem sad od ovog mrtvog čvora? U nedelju ne zaboravite paterice. I srećna vam 2021. Dunjice, kako tebi bilo sinoć? Bilo je i jedenja i pijenja, bila je luda noć i pevanja i svega. I džuskanja. Nema čega nije bilo. Svega bilo. Svega. Dobro.